Znači, tu na banderu da se stavi ogledalo. Evo, ova krivina ima uspon, na kameru se možda ne vidi, ali ima uspon baš. Ima tako malo jači uspon i treba malo gaz da se da. I onda na banderu možda se stavi ogledalo. Ima tu jedan isto dole most koji je klizište i propao, isto rizično mnogo. Tu možete da snimite isto. Ali ovo je baš onako, ne bi bilo loše. Tako. Velika je krivina. Jaka i mora.